večeras slušate. Radio Teatar. Vojislav Donić. Ko laže, taj krade. Gledaj što je zelena, pa šarena. Voj ti iz sunčane Grčke, voj ti iz lepe Makedonije. Voj ti iz Titove Šumadije. Gledaj sada šta ću da uradim. Voj ti ugaška, svaka crvena i slatka. Dođi kod tatka. E, babaja, ti stani iza mene. Okreni leđa i čekaj. Ja kad gurnem nogom lubenicu, uzmi i beži, važi. A što ti da ne uzmiš? Dobro, ja ću da uzmem, ajde. Važi, važi. Paj sad. Ajde, navali, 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 vidi, što je zela. Pa hteo sam jednu onako srednje veličine. Srednje veličine, sad će ti zabrati. Ako ne bude valjala, ja sam ovdje, odi spavam. Što je ne znam? A, ja ću morati. Ček. Kako da se okreni? Evo, gledajte, da fitnem peteljku. Ne treba, dobro, verujem. Vidi kako je jedra kad stisnem, a? Je li da zasečem? Ma ne treba, hvala, dajte vi samo. Poštena rabota kod mene. Ajde, dajte. E sad kad mu plaća sad, ajde. Kiša nije pljusnula. E, od kiše se ovo i poraslo. Navali, narode, slatka ko tatka. Sad, bezi sad. Ovaj, čini mi se da vam ovi momčići odnesu še jednu. Dobre. Ubre, daj bre tu lubenicu. Ja o uši ću ti ščupan samo da tu hvatim. A ubre, mali lopovi, bre. Bilo je opasno. Joj, hajdem unutra, sam sam mokar. E, daj mi lozinku. Hajde, ulazi. Je li došao moca? Još nije. Bravo, društvo. Bravo, društvo. Jao. Šta je? Pogisli ste. Pa čuti, mogli smo i gore da prođemo. Prebit će me keva kad me vidi ovako mokrog. E, kad stiže moca? Čujem da me opet tako zovete. Znate li vi za red i poslušnost? Jesam li ja vođe ili nisam? Rekao sam i još jednom posljednji put reći ću. Zovite me šefe. U redu? U redu. U redu šefe. Da, čujem imali novosti. A šta je to? Lubenica. Drpljena. Aha. Tvoje delo. Zajedničko. Vrlo dobro, mali. Ti ćeš još biti primljen. Izgleda, možeš da budeš od koristi. Gorki, evo ti nož i podeli lubenicu. Svakom po komu da meni dva. Meni dva, pazi. Dobro, šefe, dobro. A šta ćemo danas da radimo? Ja sam okoli, moram kući. I ja. Strine, moram kući. Šta strine? Ko je zdipio lubenicu? Ajde, dosta. Ja kažem. Zašto si to uradio? Da me primite. Stvarno želiš da te primim? Želim. Da čujem šta je sve uradio, jer svako može da se hvališe, za ne? Ajde, niži. Pa, u stvari, ja ne znam kako da pričamo o tome. Sada mi se čini bez veze. Mislim, ovako je bilo. Da razbijemo neki prozor, a? Misliš, ja? Što da ne razbiješ? Ej, na primjer, tvoj. Moj prozor? Tu bi ispod asa. Pa dobro. Koji ćeš? Pa ne znam, prozor od dnevne sobe, a? Može. A što da ne? Može. Ej, pazi sada šta će da bude. Bećimo!
Šta se ovo događa? Nesrećnici! Mačku bacate u svetlarni! Slušaj, oca, ako ti sad zovne... Nisam ja, tetkanka! Jel, nisi ti bacio, jel? Nisam ja bacio, samo sam je gurnuo. Iz ovih stopa idem. A videla sam te kad si palio od kese sa džubretom. Toliko znači. Pa sa... E, pljuge bez filtra, momci, koje je za pušenje? Daj, i meni. A ti ortak? Pa daj. Ajde nas bari. Dobro, dobro. Aj, dobro. A znate vi šta je šef uradio? A? Šta je sve do sada vaš šef radio, a? Više naju škola. Prešao sam ja to, prošao sve, kroz školu života. A onaj što na roditeljskom, ono kad si razredno rekao, neka bira lustero koje ćeš da je obesiš. I to pred roditeljima, pred svima. Ma dobra, to da ne pominjem, to svi znamo. Od tada škola novo, nema. A to bi vam savjetovao. Zašto se tamo bakćite, mamine, mazi, tatini, sinovi? Nama je potrebno nešto super, nešto što će sve da sludi, da ih baci u komu. A? Jesam li ja primljen? Prekidaš me? Izvini. Šta se kaže? Izvini, šefe. I šta mislite, je li primljen? Ja mislim da jesam. Ja mislim. Te, čuj ti, Jurke na stražu. Šta ti godin? Ne znam. Da se razmisli. Znaš, mali, 2 godine sam stariji od tebe, 2 godine ponavljanja i sve sam video pre tebe, sve na ovom svetu, razumeš? E, pa onda ja kažem. Treba dobro da se razmisli, a to znači dobro si se pokazao, ali i ti si još treba da se pokažete u jednoj super akciji. Sve je to zgodno i lepo, ali treba mi lova, shvatate, lova. Gurki, idi vidi zašto Jurke zviždi. Šta je Lubeniče? Prpa, mislite panduri, a? Ma nije. Prošao čuvar bašte, šefe. Šta ako je prošao krele? Ovo tajno mjesto u botaničkoj bašti jeste pouzdano. Čuvar je moj čovjek. Da ste jednom utuvili, a sad razlaz. O velikoj akciji drugi put babaja, Jurki i ti, Lubeniča čistac. Sa mnom ostaje Gorki. Sutra u isto vreme ovde, a? I neka masna užina da padne. Razlaz! Pa dobro, zašto si toliko mokar? Gde si se smucao? A nije bitno. Zar tako odgovaraš majci? Znaš li da je danas dolazila susetka Anka? Ona kaže da mučiš mački, da ih bacaš kroz, šta znam, kroz svetlarnik. I da si palio đubre. Kad si to radio? Je li to istina? Ma pusti me! Ama ne možeš tako da razgovaraš sa mnom, jesi li čuo? I kad te tresnem! Ma šta hoćeš? Ma ti ne smeš da me tučeš. Ja ne smem. Jo, a ko sme? Hoćeš da budeš kao oni što su mi razbili prozor? Popustio si učenju. Samo čekam šta će mi na roditeljskom reći tvoja razredna. Jesi li napravio neku nesreću, hajde reci. Ako ja, koja sam te rodila, ako ja nemam pravo da ti pomognem, a ko će ti onda pomoći? Ma pusti me, nema šta da mi se pomogne. Ko, pitam te, tvoji drugovi? Vidim ja s kim se smucaš. Jurke, babaja, jedva su razred prošli. S kim si onakav si? S kim sam onakav sam? Milane! Mićo! Vodi mi ga sočiju! Šta je bilo? Samo nemoj da počneš. Ne može čovjek ni novine da pročitaš. Nemoj ono da mi počinješ. Svi smo bili takvi u mladosti, a posle smo se popravili. Sve su to nedužne dečije igre. Pa dobro, šta je sad? Šta se dogodilo? Kako šta je? Mačku je bacio s 5. sprata. Gospođanka mi se žalila da je bio drzak. Jeste bezobrazan. Ta gospanka. Ajde! Uhvatio se u kolo s probisvetima. Popustio je u učenju, to znam, u to sam ubeđena. Pa kad će da uči da mi je da vidim? A sa mnom razgovara kao što se ni sa Hamalinom nije razgovarala. A dobro, dede, tiše samo, molim te, Dede, eto, oću, tiše, evo ti, tiše. Na, tako dakle. Ja. I kažu, mačku si bacio s 5. sprata, jel? Niš. I ja sam to isto jednom uradio, baš dobro se sećam. Stvarno jesi? To jest.
Znaš li onaj ambar pored štale kod dede na selu? Onaj što mu se krov naherio kao da namiguje. Znam, e, i vidiš, ja sam kao klinac baš s njega zavrljačio koliko sam mogao mačku. I da li se dočekala na noge, a? To sam i želeo da saznam. Dočekala se. Neverovatno, ali jeste. I moja se dočekala na noge. Ništa joj nije bilo, baš ništa. E, takve su ti mačke. Mačke imaju 9 života. Da, tako. Tako nekako. Jeli, ti nije dosadno da razgovaraš, mislim. Pa, ne. Znaš, kad čovjek dođe u moje doba, onda mu je poneki put lepo da se seti detinjstva. A šta sam sve tada radio? Preskakanje panja, klis i maška, vučenje magareta za rep. To nikad nisam radio. Čuda sam pravio, kad ti kažem. Jedno sam čak zapalio stog sena, ali onako, nehotice. A jahanje krmače, to je bilo uživanje. Pa spuštanje u stari bunar, a bunar je bio sam klizav od mahovine, liša, šta li, ne znam ti ja. I... ja ti lepo bupnem na dno. Jedva su me drugovi izvukli. I tako, to što sam ti rekao, znaš... Znači, i ti si imao drugove? Ako da nisam. Jedan za drugog u vodu, u vatru, znaš kako... Šta misliš? Da je onako najbolje da uradiš pa da društvo iznenadiš, a? Kako to misliš? Da se pokažeš? Da, da, da. Aha, pa sad, to je teško reći. Sve zavisi od slučaja, od drugova, znaš. Šta si ti do sad uradio, a? To mi nisi rekao. A? Čime se ti možeš pohvaliti? Mislim, osim mačke. Pa ne, ne znam. Nije za priču. Pa ajde, brate, baš me zanima. Pa ne znam, evo, mi stavljamo kapisle na šine i kad prođe tramvaj, ono sve počne da pršti, a? Ješ, i to ti je sve, a? Pa nije sve. Pa sad u selu nije bilo tramvaja, ali je bilo drugih stvari. Pazi, ako jednom smo mi, deca, u susednoj varošici gledali jedan film. Čini mi se poštanska potera. Prepad bandita na poštanske kočije s novcem. Znaš kako je već to. I jedan od mojih drugova, ne mogu se zakleti da to nisam bio baš ja, kaže ovako. Kako bi bilo da mi zaskočimo našeg seoskog poštara? I dobro, mi se maskiramo nekim crnim krpama, repetiramo drvene puške i ispadnemo pred poštara. Stoj, stoj, stoj! Nimakac, rukavis, pare na sunce! Zamisli ti, molim, pare na sunce. E, tad je počelo sve da seva i da se lomi po našim leđima. Odnekud mi se i otac stvorio, ali sve i to bilo džene, da nas nisu takve u selo dopremili. Takvu bruku, takvu sramotu, pomislio sam tada, nikad više ne doživeo. Eto, ako ti to nije jasno između junaštva i obesti ili nevaljalstva, uska je granica. I ako je pređeš, postaneš kabadahija umjesto junak. Hteli smo da se pokažemo, a pokazali smo, najblaže rečeno, svoju glupost. A da, ko zna kad smo i da li smo uopšte ovako razgovarali ti i ja. Znači, i ti si bio nevaljao, a? Šta sad, pa kao i svi, izuzimajući onu glupost s poštarom. Uvek smo mi želeli samo da pokažemo svoju snagu, veštinu, izdržljivost. I da, bivali smo i kažnjavani, što se mora priznati, mora se. Za onaj bunar, osim što sam glavu rascopao, dobio sam i teške batine. Jest. Nego, ti si mi izgleda nešto prećutao, jel? Kakvi su ti u ostalom ti drugovi? Ti tvoji drugovi. Zašto ih nikad nema ovde kod nas? Plaše li se čega? Moca? Mm-hmm. Ne, on je nešto drugo. Jurke i babaja su mi drugovi. Oni su dobri, oni nikad ne bi izdali ili te ostavili na cedilu. Sad zavisi od toga kakva je nevolja. Kad bi ti, ne daj Bože, nešto zlo učinio, onda bolje da ti ne pritiču u pomoć. A zašto si bio nevaspitan prema tetka Anki? Pa, zašto? Nisam bio. Nisi? Pa, nisam. A znaš li ti šta si zaslužio? Ne znam. Znaš li zašto sam te ošamario?
Zbog tetkanke. I ako misliš da sam zaboravio i zbog načina na koji si razgovarao s majkom, ti možeš njoj da kažeš Kevo, kako sam i ja svoju zvao, i možda možeš da joj kažeš, ma, zaustavi se malo života ti, ali ona je tvoja majka, to je naređenje. A sada brišite suze, briši! Muškarac ima nekoliko trenutaka u životu za plakanje. Nemoj sada odmah da mi iskoristiš taj jedan. A učenje? Šta je s učenjem? Zašto si popustio? Zašto? I nemoj da mi neko dolazi da mi se žali na tebe. Viđam vas kako švrljate po pijaci. Šta tamo radite? Šta radite? Znaš ono, laže, krade, zatvor. To znaš, jel? To znaš! To sve zbog tebe. Kad čovjek uradi nešto loše, ako je on u dubini duše dobar, što jest svaki čovjek, on treba i loše da se osjeća, da drugi put to ne radi. Eto sad, izvuci zaključke iz ovog našeg razgovora. Ajde sad, šta je? Šta je? Šta sliniš? Zašto ćutiš? Kaži nešto. Dobro, razumeo sam. A ti s medenih reči pređeš na tešku ruku. Ma nešto mi sve tu ipak nije jasno. Maže mi oči nekakvim tramvajima i žabicama. Ne znaš ti gde se oni sastaju, ha? Ti mangupi, gde se oni sastaju? Odgovori mi. Ne znam. Kako ne znaš? Možda u dvorištu, iza Strugare. A zašto baš tamo? A dobro, a gde bi? A gde bi da ti? Mi je, da nađem to njegovo društvo, to njegovo tajno mesto gde se sastaju, mora biti da imaju neki tajni kutak. I pa tamo živi valjda onaj probisvet, Moca ga zovu. Aha, kao Zmajevpura Moca, jel? Kog naš dični sin stalno pominje. Da, pomenu mi ga malo pre. Ma ponavljač, bio u njihovom razredu i istarali ga posle iz škole. Dobar dan, gospođa Anka. Dobar dan. Dobar dan. Moram da vam se izvinim zbog one mačke, znate. Molim, molim, primam. Zbilja, oprostite mi. Ja to ne odobravam. I kaznio sam ga, znate. Ja ipak razumem decu. Pa šta ćete? Ja to u njihovim godinama nikad nisam radio. Ocu sam na zemlji pomagao. A ne znate možda gde se skupljaju ova naša dečurlija? Mislim, mesto, gde se oni... A, ne znam, komšija. Otkud bih ja znala? Tražite ga? Pa, da, da, da. Pa tražim ja. Pa videla sam onog vašeg da se muva oko botaničke bašte. Oko botaničke bašte? Da. Pa kako da vam kažem? Jače malo! Vlaskije! Ništa vas ne čujem od ovog prokletog cirkulara. Hoću, hoću! Kako mogu da vam pomognem? Sto, stolice, regali! Jednom reću, šta? Pa možda i možete da mi pomognete. Tražim jednog momčića. Da? Moca neki, Moca! Čuo sam da stanuje tu u ovom dvorištu. Pa me zanima gde je sada. Momenat! E, sad možemo kao ljudi da razgovaramo. Mocu tražite, dakle. S dobrim ili rđavim namerama? Pa s dobrim namerama, povodom verovatno rđavih dela. Znao sam. Ispušten, jednostavno ispušten, šta ću? Ja sam mu rođak, zapravo otac. Ne znam, zbilja ne znam ni gde je, ni šta radi. Izvinite, takav je život. Mali, mali, uključi tu testeru. Ti ba vaja na straži. A što da ne? Da uđemo. Aha. Šefa nema. Ne boj se, nisi zakasnio. Ko to šutnem daš? Dobro društvo. Pa gde šefeć jednom? Šta ti se diče?
Čovek ima tajnju. No, on to namerno čini da bi nas držao u neizvestnosti. Jeste, jeste, istina je. On uvek poslednji dođe. On to namerno čini. Šta znači namerno? Šta znači namerno mali? Znači to što znači slatki. I da me ne zoveš više mali. Ej, polako vas dvojice. Hvatate se za reč, ko devojčice. Dobro, dobro. Nego, šta mislite, šta šef smera? Rekao je nešto super. Šta li to može da bude? Rekao je lova. Pa dobro, lova. A šta se ti s tim lova praviš važno? Što se babaja, znaš li ti da si ti tek četvrti koji je pristupio družini? A, znaš? Ti? Ja sam prvi. Prvi sluga. Prvi sluga. U, pazi šta govoriš, znaš? Pazi šta govoriš. Čuje se nešto. Evo ga, evo ide. Ne znam gde su, uopšte ne znam. A možda bih mogao da pomognem, ne samo njemu, nego i svima njima. Osjećam da će se zaglibiti. Šta je sad ovo? Botanička bašta. Ha, čitavu večnost nisam bio ovde. Gospođa Anka reče da je mog Bojana ovde videla. Gledaj, gledaj kako je zapušteno. Vidi, vidi, staze zarasle. Ali ko zna gde mogu tade čurlija da budu. Vidi, vidi kako je zapušteno, Bože. Zdravo, šefe. Gde je klapa? Babaja, done. Mm, da vidim, da vidim. Opozi, pozi, pute, šunka, a, lepo te krane kod kuće. Pa jesam. E, razmišljajte malo dok jedem. A kako si ono rekao da će da bude akcija? Šefe, rekao sam, i još sam rekao tišina. A evo šta sam ja done, Kruškovac. Ko će da trgne? Jo, daj meni. A? A ti nećeš... Pa ja bih malo. Ajde, dregni. Ajde. Evo o čemu je reč. Gorki, daj pljubu. Izvali. Daj mi se miću. Rekao sam velika akcija. Ali vi još niste dorasli za veliku akciju. A znate li šta je velika akcija? To je provala, to je pljačka, trafika, samoposluga, banka, sep. Pa... Ako treba i krv da padne, a onda lokali s muzikom i žene i drugi gradovi i kockarnice na moru, pa onda preko grane pi u inostranstvo, da. A sad još ne, ali doći će polako. Sad nam je potrebno za početak, što se kaže, osnovni kapital, a? To jest pilićarska akcija. Ko vrava, znaš, kad kljuca, ali da se pokažete, da vidim da li još mirišete na mleko. Tako, sad da čujem šta je u nedelju, a? Ajde, mali, reci. No, zašto baš ja? Šta je, ne znaš? Ne znam. A ja znam. Vidjeli ste plakate po ulicama? Ako niste, ja sam video. I ne samo video, nego i pročitao. Hvala školi, bar me naučila da čita me. Dečja nedelja, znate li šta to znači? Sakupljanje priloga u one konzerve. Pazite ovako. Svako će od vas da odabere jedan ćošak. Svako će za sebe da razradi taktiku napada i u podne, pazite, tačno u podne akcije iznenađenja. Važi, šef. Pokupit ćete kasice, u drskosti je štos, a onda ćete da zametnete tragovi i okolnim putem da dođete ovde na tajno mesto, ovde u Botaničku baštu. Sjajno, toliko, sjajno, pa to će biti uzbudljivo. To biti uzbudljivo. Šta je? Što nisi na straži na svom mestu? Šefe, neki ćalac ovuda muva. Šta? Pa niko ne zalazi ovamo. Ma muva se zvera svuda po bašti. Šorka lišće. Ej, krupan, ima brkove, ne znam šta hoće. Namami ga do ribnjaka i luka mu ispitaj. Trk, nemoj da mu ja dođem da mu prelistam kosti. Dakle, razumeli smo se. Nedeljna akcija, dobrovoljni prilog. A imali možda neko pitanje? Dobro, a kako ćemo da pobjegnemo? To je vaše da se snađete. Dobro,
Ja se ne slažem. A zašto, moliću lepo, zašto, zašto ne kažem, zašto? Ja mislim da je to, da je to prava krađa i pljačka. Pa svakako da jeste, šta? Ja mislim. Ja mislim da ne smemo baš sve tako da radimo. Postaćemo, mislim, pravi kriminalci. Vidi ti njega. Slušaj ti. Ja neću dozvoliti da mi neko pokvari akciju. Dobro je, otaresio sam se. Nabajao sam mu kako se preslišavam ovdje iz botanike i slične budalaške. Kako izgleda? Šta? Koga hoće? Kako izgleda? Ej, pa ja sam baš htio da ti kažem. Ja mislim da je to tvoj ćale. Znao sam. Tvoj ćale? Šefe, to je neki dogovor. Šta si govorio matorom, šta si mi istrkljao? Ništa nisam, baš ništa. Otkud on ovdje? Kako zna za tajno mjesto u botaničkoj bašnji? Jurke, jel shvatio da smo ovdje u šupi? Ja mislim da nije. E, pazite ovako. Rekao sam da neću dozvoliti da mi neko pokvari plan. Jeste li razumeli? A ti, lubeničaru, znaš li šta bi se dogodilo da ja lepo otkucam za tvoju lubenicu i za tvoj prozor i za ostale tvoje podvige? I još nešto. Ako te ja zarežem, malčice, uvijek ćeš se sjećati svog šefa, svog moce. Sad razlaz. Prvi sastanak je ovdje, s dobrovoljnim prilozima. Pre toga udaram kontrolu. Ćao. Tata! Tata, šta ćeš ti ovdje? Šta? A ništa, eto, šetam, sine. Video sam mocinog oca. On je stolar, dobar čovjek. Otkud znaš za mocu? Pa kažem, kad ih ti ne dovodiš, rešio sam da upoznam tvoje prijatelje. Moca nije moj prijatelj. Jeli? taj tvoj moca je baš zaglibio. Biće potrebna dizalica da ga izvuče. Tata, misliš li stvarno da neki ne mogu da se poprave, a? Pa neki mogu, a neki ne mogu. Laž. Znam, krađa, zatvor, znam. To pravilo ima izuzetak, ali ne mnogo. A krađa lubenice, je li to strašno? Lubenice? Šta ja znam. Mi smo krali lubenice i pored strašila i seljaka s puškom. To je bilo tamo, u Bostanu. Priznajem da nije valjalo, ali ovdje je greh. Kad ih čovjek ubere, plati da se prevezu do grada, plati pijačnu taksu i želi da naplati svoj trud, onda uzeti ih, to jeste krađa. A zašto ti to pitaš? Onako. Jesi li ti imao tajna društva, Tajna društva? Kako da ne. I tajni jezik, i tajne znakove. Recimo, sastajali smo se na ovakav znak. Slušaj. Pa onda planove. Kakve planove? Šta znam? Šta sad? Nemoj da me ispituješ. Zaboravio sam. Osvajanje, evo, napuštene vodenice, bacanje karbituša. A jednom smo zaradili novac čišćenjem zadružnog ambara i istovaranjem žita. Kao što vi sada skupljate staru hartiju. Da, ove nedelje ćemo skočiti malo do starog na selo. Nemoj, molim. A zašto? Nemoj. Zašto? Tako, ja ne mogu, ne bih. U ostalom, dobro, ajde, može. Ma dobro, svejedno, ići ćemo sljedeće nedelje. Jel važi? Važi. Drugarice Razina, molim vas, evo šta sam hteo da vam kažem, molim vas, jednostavno treba da mi pomognete i mome sinu i vašim đacima. Oprostite, ja sam ovako iz nebuha, dozvolite da vam se predstavim. Bojanov otac, Milan Đak. O, milo mi je. Evo zašto sam došao. Da. Moj sin je očigledno povezan s lošim društvom. Za neke njegove prestupe već znam, a druge samo naslućujem. Ja bih lako mogao da prekratim to, znate, da ga ne puštam iz kuće, da ga izbijem, ali ne želim da on priželjkuje ono što je zabranjeno. Ne zato što je moj, ali čini mi se da bi se on lako mogao popraviti.
Ja ću ga već kazniti, ne brinite. U učenju je popustio. Naročito posljednjeg mjeseca. Da, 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 da. Da, toliko to otprilike traje. A društvance izgleda upravo iz vašeg razreda. Znate li koji su? O, verujem da znam. Sami su skrenuli pažnju na sebe. Pored vašeg sina tu je... Neki Jurke, jel te, i da, Babaja. Da. Čekajte, čekajte, Babaja, valjda mu je to nadimak. Ne, ne, tako se zove. A onaj prvi je Jurišević, verovatno. Zatim tu je Goran Marić. Gorki, znam. I svakako čuveni Moca, koji je isteran iz škole. Da. Znate za slučaj? To da. E, svi su oni kao začarani tim Mocom. Kao da je pura Moca, jel te? Da, samo što je to kod zmaja sve lepo, ljupko, a yes. ovaj je... Strašan, on da. Je kolovođa. Da. A šta ste vi naime hteli, družeđa? Vidite, vi ste im kao školski roditelj. O, hvala, milo mi je što ste došli. Pa da sam znao da ste tako šarmantni, da je tako ugodno s vama razgovarati, ja bih svakako dolazio češće na roditeljske sastanke. O, ukazuje vam se prilika, sutra je roditeljski sastanak. O, neizos. Stalno. Mislio sam da im vi pomognete na jedan posredan način, znate. Kad im se kaže ne radi to, to nije dobro. Oni uglavnom upravo to rade, a bojim se da njihovo nevaljalstvo ne uhvati maha. Znate. Ostali učenici ih već odbijaju od sebe. Upravo to. Pružite im šansu, zaposlite ih nečim, ukažite im poverenje da bi mogli da povrate svoj ugled i poverenje u sebe. Da, ali kako? Pa sad, bilo kako, vi ćete to svakako pronaći. Molim. Milo mi je što smo se okupili u ovakvom broju. To već samo po sebi govori da želimo da podelimo uspeh dece, da se zajedno radujemo s njima, ali i da razmotrimo i prebrodimo njihove probleme. Slušaj, dobro, sad će ko šef. Jest mi neki šef. Ej, samo da ne počne. Nas da vadiš šira. To bi me baš potreslo, Maniga. Jedan naš učenik je, kao što znate, isključen. Ja se nadam da će se on popraviti, ali bio je nepopravljiv. Za njega nije bilo ovde mesta. Bolje je što se i tako završilo, nego da je sa sobom povukao i druge učenike. Jedna crvljiva jabuka sve jabuke ucrvlja. Ali ostavimo to sad. Upoznaću vas sa stanjem u dnevniku. Evo, jedna grupa, ja sada neću da ih pominjem, ali oni znaju o kome je reč, bitno je popustile u učenju i to se odrazilo na ocenama. A ni vladanjem nisam zadovoljna. E, a sada nešto važno. Naša škola treba da učestvuje u akciji u okviru Dečije nedelje. To je humanitarna akcija. Naši učenici će u nedelju na ulicama sakupljati dobrovoljne priloge građana. Odabraćemo predstavnike našeg odeljenja za ovaj odgovorni zadatak. Jurišević. Ja. Goran Marić. Ovde. Babaja. Ja. I Bojan Đak. Ovde. Kod nas je. Zašto? Zašto najgori? Zašto? Bravo. Bravo. Hvala. Izvrsno. Kolosalno, drugarice razredna. To je baš izvrsno. Kada je name? Pa kako ćemo sad ono, a? Ljudi fino, kazice nam padaju kao s neba. Dobro, tišina. Ne znam zašto vas je sve to tako uzbudilo. Ja pristajem. No, da li pristajete? Hoću ja. Ili možda neko zauze tu nedelju ili možda neće? Svi smo slobodni. Dobro. Želite li da nešto priložite, Čiko? Kako da ne, mladiću. Evo, ovdje kasicu. Hvala veliko. Hvala. Ajde. Izvolite, deco, izvolite. Hvala, hoćete li tetkice nešto da priložite? Hoću, kako da neće, evo ti dušo moje, lišto su zlata. Hvala, tetkice. Hvala. Ali si kupilo ovo, Nego, znaš šta? Ja mislim, šta mi da radimo, mislim, znate za ono, kako ćemo... Šta ti je? U podne zna se tutanje u dvorište. Ma slušaj, to ne dolazi u obzir. Ti nisi normalan.
A šef? Ma briga mene za mocu. E, vidjet ćeš ti svoga boga kad i on dođe, znaš. E, slušaj, ti Gorki, bolje malo mučni glavom dok je vreme. Ljudi, pa ljudi, to hoću stalno da vam kažem. Ima da opravdamo poverenje i tačka. Pa, jel tako? Pa i ja mislim tako. Pa da, jer ako sad mi, kad su nam ovo dali, jel? Evo šefa, evo šefa. Gorki, punili se lava. O, teška, boga mi. Evo, u podne zna se, dogovoreno. Ovaj, šefe, šta je? Bojan. Aha. Mislim, ovaj Lubeničar neće da... Šta neće? Ali i ova dvojica. Koji? Mislim, on ne da maznemo lovu, znaš. On ne da. Šta čuje mali, brzo vam? Dođi ti ovamo i slušaj me dobro. Nema ništa od tvojih glupih akcija i planova, jel znaš? E sad ću te rasturiti. Evo ti. Ajde, priča. Ja ga puknu, piti. Pređi, hoćeš još, he? Pa zar će on pa nama zapovedati? Kazit ću te! Zar on? Pa Baje, šta ti je? Ajde, samo pređi. Jurki, Gorki, na njih! Hoćeš sad ili odmah? Jurki, zar i ti? Pa, šta je vama? Ja sam šep. Imam da me slušate, babaje, Jurke. Poslednji put vam kažem. Ne, najbolje ti je da se izgubiš moc od dok si čitav. Yes. Ajde. Moc, ti meni moc. Ja sam šef, Gorki na njih. Kaki beš, ja sam šefe. Ne mogu. Dobro. Ajde. Srećemo se mi još. Ajde. Odi, Gorki. Ovaj, moc, ja, izvini, ne bih, ja bih ostao. E, pravi si orta, Gorki. Ja sam htio da vas napravim, da... Šta da napravim? Ma dvojima vi nema. Šta da napravim? Nikakvi drugovi niste. Zbogom, šefe!